Tajne. Između zemlje i zvezde sjajne kriju se mnoge velike tajne. Zapalilo se sunce i gori. Gle, sunce gori na Crnoj gori. Danas će sunce da izgori, a žut mesec da se rodi i tiho pliva po plavoj vodi. Na Crnoj gori u gnezdu spava Slavoj mlad. Pod drvetom se sklupčao čičak. Kraj čička jedan beli kamičak. Kraj njega jedan bistar izvor bistričak, a kraj izvora mravlji grad. U mravljoj kući mravi se stisli, svi su zaspali, a jedan misli. Kako je kiši kada pada, kad padne gde zaboli tada. U Lisabonu na balkonu pegavi deček jede bombon. Nad Lisabonom mesec se klati, kosu mu zlati. Njemu je danas rekao tata, kucaj na vrata jer iza vrata stanuje neko. Zašto? Pita se u Lisabonu pegavi dečak na balkonu. Zašto u lonac niko ne kuca kada u loncu stanuje mleko? Nad Lisabonom mesec se klati, kosu mu zlati. U Moskvi jedan galja plače i s jednom galjom jedno mače. Suza za suzom prosto pljušti, uplašile se jer nešto šušti. A šta je šuštalo? Veče je šuštalo kada se spuštalo. Eto šta je šuštalo. U Moskvi jedna galja plače i s njom jednom mače. U Beogradu na trotoaru dečiji crtež svira gitaru. 3 nacrtane devojčice u Beogradu na trotoaru izgaraju u igri žaru. A jedan dečak, mali i tršav, plače što je nacrtan mršav. U Beogradu na trotoaru dečiji crtež svira gitaru. I u Londonu na balkonu pegavi dečak jede bombonu. Ali ova je pesma kratka jer je bombona bila slatka. I na kraju sveta, po cvetu jedna buba šeta.